još jedan deo grada gde su ove izlasti vrlo popularni. Ovo je Itaewon, mesto gde više dolaze ovako i internacionalna ekipa ljudi, znači ne samo Koreja, ima dosta Amerikanaca, dosta stranaca, onako internacionalni fazan je Itaewon. Atmosfera se polako zagreva, polako ali sigurno, jer još je jako rano, tek je pola 11. Znači ništa se specijalno ne dešava ovde, inače ne može da se prođe kasnije i to. Ovde noćni život traje do kasno. Praktično, ne znam, možete sedite do sutra popodne, bukvalno. Ako ima ljudi u klubu.